Ko je sa nama? Snežana je sa vama. Snežana, veliki pozdrav. Takođe, Ana. Prvo da ti kažem, neću da ti persiram, pošto sam starija puno od tebe. Nema potrebe, hvala svakako. Gledala sam storije sa tvog rođendana, prelep je bio rođendan. Hvala puno, hvala. Hvala što ste ga tako doživjeli preko storija. Želim da pozdravim pre svega Milenu. Hvala, najlepše. Ženu, majku, kraljicu, damu. Hvala, hvala vam puno. Žena koja nam je predstavila sebe onako kako bismo svi želeli da izgledamo ili da možemo da predstavimo sebe. Hvala vam najlepše na lepoj konstataciji. Stvarno, ja kad to čujem od žene, onda stvarno ima neku posebnu težinu. Naravno, naravno, pogotovo što sam starija od tebe, bila si sve vreme moj favorit. U tebi sam prepoznala ženu koja se čitavog svog života borila za nešto, što je otprilike bio i moj način života. Kroz tebe jednostavno izbija ta energija, čak i kroz ekran. Tvoj osmeh vredi milion dolara. Milion puta si mi popravila raspoloženje kad se nasmeješ onako od srca. Tvoje priče iz života su mi ulepšavale dane, zaista. Sadržaj tvog života, sve tvoje nesreće i sreće su za jednu dobru knjigu. Jo, hvala najlepše, stvarno, onako kad je čovjek unutar realitija, pa onda na kraju, već pred kraj, sam samo u jednom trenutku pomislio, Bože, šta li ljudi misle, pa ono, da li je meni sve ovo trebalo, ali drago mi je da se puno žena negde pronašlo i da vam je negde jasno, reality kao projekat je vrlo težak kada se ostane priseban u tom smislu, jer živimo sa potpuno različitim profilima ljudi. Drago mi je zaista da ste se negde pronašli i da sam vam eto ulepšavala neko vreme. Bilo je smeha, bilo je suza. Ja sam juče videla jedan klip i moj sin mi ga je pokazao stariji i kaže, mama, pa dobro, možeš ti da se smeješ ko žena? Ja kažem, šta ti to znači? On kaže, pa da imaš osmeha, a ne onako da zineš i da zapasiš glavu. I onda mi je pokazao klip da sam se ja toliko smela da se ja, ako verujete, toga negde i ne sećam. Da, vrlo često smo ti vidjeli krajnike kad se nasmeješ. Boga mi, mnogi muškarci, izvinite što ovako upadam i prekidam konverzaciju, ali mnogi muškarci su pali na taj osmeh. Upravo tako. Tako da, Milena, nastavi tako da se smeješ. Izgleda da se tako dopadaš drugim. Ali padaju mnogi muškarci zato što u tom osmehu vide nešto iskreno. To nije namešten osmeh. To je osmeh od srca. To je ono pravo. I to kako mi žene prepoznajemo, koje smo po prirodi zle i u svakoj ženi tražimo nešto loše, da je nabacimo, da bi istakli sebe, tako to vide i muškarci, nisu oni ni malo naivni, prepoznaju oni kvalitete. Hvala, da vam kažem nešto. Naši voditelji unutar kuće su bili toliko duhoviti. Ja sam se najčešće smejala njihovim konstatacijama. Shvatili su svi da sam ja vrlo duhovita i verujte mi da niste videli, ja mislim, ni deo moje duhovitosti. Ja u stvarnom životu teram šegu, što bi rekli, bukvalno na svoj račun, tako preživljavam neke teške stvari u životu. I nisam pokazala ni deo na svoje duhovitosti, jer si tamo pod tenzijom, pod pritiskom. Ali drago mi je, baš mi je drago da sam ulepšavala neke trenutke. Ne, ja sam jedva čekala da ti budeš u kadru i jesi bila često. Jesi bila često upravo zbog tih tvojih priča za mrzivač i paprike. I paprike su ono čega se... Znaš što se ja smejem i dan danas kad se sjećam te priče. Da vam kažem nešto, koliko su me napadali, kritikovali za tu čitavu priču, ja ću vama da kažem iskreno, da su toliko se ljudi poistovetilo. Danas je neko vreme gde su ljudi željni pažnje, zagrljaja,
neke intimizacije, gde mnogim ljudima nedostaje ona druga polovina lepša, oni su se s tim sprdali. Verujte mi da gomila ljudi to prećutkuje, jer je to kao neka javna blamaža. Meni to nije bilo nikakvo blamiranje. U smislu, verujte mi, kada pogledam oko sebe, ja kažem, smela sam se baš, pre neki dan sam dobila novi telefon na poklon, a onda sam rekla, eto meni novog verenika, jer samo da neko smisli za usamljene žene neku aplikaciju koja će ti govori divan dan, daj da popijemo kaficu, a da to sve bude lažno, verujte, nego ovo što smo gledali. Majke mi moje, eto je pošteno. Eto ideje. Da, zašto da ne? Jer ovo što vidim, eno i u realitiju manje više određeni parovi, videli smo kako se muškarci ponašaju prema ženama. A onda ti isti meni kažu, ti baba si našla verenika u telefonu. Vala bolje moj verenik, taj pokojni, kog sam se hranila kad više nije trebao, nego ovi živi, a koji ti srce pokidaju. Tačno, tako, Milena, u potpunosti se slažem s tobom i ja imam novi telefon. Eto, da razmenimo brojeve, ja ću da vam šaljem dobro jutro, lepotice, želim vam bogougodan dan i posle nek vas ruže i tuže što mi kao babe, jer smo mi u realitiju, ako ste videli, svi 40 plus teške neke babe. Ma da, ma pa da. Tako da, eto, da se i mi zabavimo malo. Naravno, ali energija onih koji nisu babe je bila ispod svakog nivoa. Prvo, bruka za ženski rod u toj eliti. Koliko su te devojke i žene bez domaćeg vaspitanja što se tiče higijene, što se tiče izgleda, što se tiče komunikacije, što se tiče mnogih stvari. Zaista je bruka šta te mlade devojke i kako misle uopšte da idu kroz život. Ja ne vidim tu neki kvalitet, niti sadržaj života, ali dobro, to je njihov problem, neka žive kako znaju. Da ne ispadnem i ja, ženo mrzac, kao što si ti bila. Jel mi verujete da mi je ta misao sad prošla kroz glavu dok vi govorite? Samo sam htjela kad završite da vam kažem upravo to, onda kažu ženo mrzac, pa onda kažu da su deca. Za neke stvari nisu deca, za neke su baš deca. Ja ono nikad nisam videla. Deca, kako da ne promene dva seksualna opredeljenja na televiziji u roku od 2 godine, ta ista deca, ili se ponašaju ovako kao to dete preko puta vas, koji kada mu odgovara za tebe kaže da možeš po godinama da mu budeš majka, ali kada mu ne odgovara, onda te proziva da na najružniji način kako neko može prema nekoj majci da se ponaša. Ta deca su zadojena mnogim lošim stvarima koje teško, i suviše su devijantni, tako mladi, a pojutru se dan poznaje, da bi mogli da isprave te svoje probleme u životu. Tebi želim da kažem da si za mene žena institucija i da po meni večerašnje gostovanje u ovoj emisiji Narod pita, mislim da te kao učesnika nisu ispoštovali, jer su preko puta tebe doveli učesnika koji ni po intelektualnom nivou, ni po... Ja ću morati, nažalost, da vas prekinem, izvinite, jer to neko koje je indirektno bilo da mislite na ljude koji su u ovoj kući i koji zovu goste, ali prosto oni su 10 meseci svi živeli zajedno, većina njih koja će ovdje i gostovati, tako da će gostovati i sa onima sa kojima su, što se kaže, u ljubavi, ali i sa onima sa kojima nisu, ne samo da će gostovati, već su oni i u samom realitiju, kako one koje su vređali, tako su ih posle grlili, tako da iskreno ja prva ne vidim problem zašto njih dvoje ne bi gostovali zajedno, s obzirom da smo bili svedoci da su sa mnogim osobama, kako Juroš, tako i Milena, posle raznih uvreda se i podržavali i grlili i sve. Ovde večer su tu, kako Uroš da ispoštuje ljude koji su glasali za njega, tako i Milena da ispoštuje ljude koji su glasali za nju, a oni, što se mene tiče, ne moraju ni jednu reč večeras da progovore. Živjeli su zajedno 10 meseci, jedno večer od par sati, verujem da je
zaslužilo, zato što oni trebaju da budu ti koji će ovu kuću ispoštovati. Eto, toliko možete da nastavite ako ste još na vezi, ali ne znam da li se čujemo. Ne čujemo se. Ja verujem da vam nije problem da gostujete večera zajedno s obzirom da ste menjali prijateljstva i mišljenja o raznim osobama. Pa ili... ne, generalno nije problem ni sa kim da sedim. Očekivao sam ovakve reakcije gledalaca, jer generalno niko ne ostaje ravnodušan na mene. Mene ili vole ili me ne vole. Nema tu neke zlatne sredine. Kao što vidimo, neki me kude, neki me hvale. Bitno je da ja nikog nisam uvredio. Oni su mene pokušavali da uvrede i da me omalovaže, ali nisu uspeli. Tako da generalno ne znam po čemu je Kačevenda bitnija od mene i zašto sam ja nebitnija od nje, pa ne mogu sedim sa njom. Smatram da smo svi jednaki, da smo svi isti. Ona je osvojila 10. mesto, ja sam 13. mesto. Ona se istakla na svoj način, ja sam se istakla i tekako na svoj način i to za prvu sezonu super. Ona je i ne misli da je to gledateljka generalno... konkretno htjela da kaže. Ali rekla, ali da, rekla. Nisu te ispoštovali pod... Da, da, mislim da je možda mislila da se pogrešno izrazila. Joj, joj. U možda, smislu... ali bolje da ja kažem ono što mislim da ne ispane, da se slažem sa to tim svakako. Što ćemo većina shvatiti. Iskreno, da, što se mene tiče, ja apsolutno nemam problem ni sa kim. Ono što je evidentno i meni je drago da smo možda baš nas dvoje večeras ovde, a to je da isto mogu da... Isto kao što bi si rekla da bi volila da si se suočila sa Anom, zašto ne bi sedela i sa... Ne, ja nemam nikakav problem. Ja čak smatram da je tako nešto i dobro. A posebno, zato što se jasno videlo moramo od početka... Moramo na kratke reklame, nastavljamo brzo. Par minuta i tu sam.